Sa mnom je sada Anja Crevar, višestruka rekorderka Srbije i osvajačica srebrne medalje u disciplini 400 metara mešovito na prvenstvu Evrope koje je održano prošlog meseca u Kazanju. Samo nekoliko stotinki falilo je Anji za zlato. Anja, pre svega ja ti čestitam i molim te da nam preneseš tvoje utiske sa ovog takmičenja. Ne samo u ovoj disciplini, imala si zaista sjajnu nedelju tada u Kazanju. Prvo, hvala na čestitkama. Moram da kažem da sam prezadovoljna rezultatima jer nismo išli full opušteni u Kazanj. I eto, da pomenem da sam promenila i trenera, sad treniram sa Goranom Grahovcem i očigledno da je to dobitna kombinacija. Zadovoljna sam pogotovo tom medaljom, prva u seniorskoj kategoriji, ostaje žal za zlatom naravno, ali evo već u sledećih 10 dana imamo to svetsko prvenstvo za što se spremamo. Možda bih mogla ovih putem da se zahvalim Plivačkom savezu što nije ostao pri odluci da me ne puste da plivam, tako da nije bilo njih ne bi bilo ni medalje i eto. Reci mi, molim te, pored toga što plivaš 200 i 400 mešovito, sve više u poslednje vreme vidimo te i u drugim disciplinama. Da li je to odluka trenera ili vaša zajednička odluka i će svakako da ti pomogne da u pripremi za ovo naredno svetsko prvenstvo? Pa jeste, ja sam u poslednjih par sezona se mnogo fokusirala na taj mešoviti stil, iako imam naravno i ostale tehnike dobre i uz trenerovu sugestiju naravno smo odlučili da se vratimo na to svestrano i da skačem različite trke u kojima sam relativno dobra i koje će mi naravno pomoći da popravim taj mešoviti. Meni je naravno mnogo drago što ponovo vidimo onu staru Anju Crevar, veliki uspesi i evo veliki broj rekorda za kratko vreme. Reci mi, svakako fokus je na svetskom prvenstvu. Šta te očekuje dalje tokom sezone osim napornog rada u Banja Luci? Pa eto, svetsko prvenstvo krajem decembra i od nove godine imamo u maju to svetsko u Japanu i potom evropsko, ja mislim da je krajem avgusta. To su veliki bazeni, to je ono što je moje, tako da radujem se i jedva čekam. Imam samo još jedno pitanje za tebe, ovako savet mlađim plivačima, kako uspevaš da ostaneš tako fokusirana i motivisana za dalji rad? Evo vidimo, pregrmela si jedan teži period i sada ponovo sjajni rezultati. Pa mogu samo da im poručim da treba da vole ovo što rade i da pronađu sebe u plivanju, da uživaju u tome i nema šta puno tu da se priča više. Hvala ti mnogo, Anja, i želim ti mnogo sreće na svetskom prvenstvu.